i dobrodošli u još jedan video na YouTube kanalu MDM Ekipa. Kao što možete vidjeti, pošto su na našem stolu laptop i telefon, današnji video bit će posvećen tehnologijama, odnosno pričat ćemo o aktualnim smartfonima do 200 evra i reći ćemo zašto se Dare odlučio da kupi jedan, da kažemo, dobar telefon u tom cenovnom rangu. Da. Pre svega na samom uvodu bih rekao da se meni pre nego što sam kupio ovaj telefon na stari telefonu desio jedan, kažem, defekt i nisam više želeo da uložem u njega novac. To je bio jedan stari telefon i već je bio zreo za menjanje. Pošto mi živimo u Trsteniku i hitnost slučaja je bila takva da sam prosto želeo odmah posle kvara da kupim novi telefon. Prosto živimo u jednom malom gradu gde je ponuda takva kakva je. Pa sad ne znam, možda bih uzeo isti telefon da sam naručio online, sada ne mogu da tvrdim, ali ono što mogu da kažem da smo zajedno bili kada sam birao koji je to telefon u pitanju. Između 4 telefona sam se apsolutno dvoumio, odmah sam dva telefona, da kažem, posle malo razgledanja skinuo sa te liste. To su Motorola G72, ja sam prethodno telefon koji se upravo pokvario bio Motorola telefon iz G serije. To je dobar telefon, ali on je bio malo skuplji i ovi drugi telefoni su realno čak bili jeftiniji, nudili su više. Drugi uređaj koji sam odmah isključio jeste bio Honor 90 Lite, koji stvarno izgleda jako lepo kada pogledate njegov dizajn, ali prosto nema OLED ili AMOLED ekran i jednostavno nisam želeo da kupim telefon koji nema AMOLED ekran. Prethodni telefon koji sam imao je IPS ekran i prosto razlika kada koristim sad ovaj telefon i onaj prethodni je velika i nisam pogrešio što sam isključio. Jako je Honor 90 jedan dobar telefon i ima jako lep dizajn. Da, ono što bih hteo da kažem jeste i to da je retkost da u ovom cenovnom rangu imamo ovako dobar AMOLED ekran, to bi se sigurno složio. Da, to sam mislili kasnije malo da baš detaljno o tome popričamo. Da. Ono što bih rekao, ostalo su dva telefona, to je Honor Magic 5 Lite i telefon za koji sam se na kraju odlučio, to je Xiaomi Redmi Note 12. Iskreno, kada smo pogledali, ova telefona su baš bila blizu jedna drugom na štandu. Mnogo lepši telefon, mnogo atraktivni dizajn ima telefon Honor Magic 5 Lite, koji ima, da kažem, malo drugačiji dizajn kada je sistem kamera u pitanju nego svi drugi telefoni. Zakrivljen ekran, stvarno kada gledate dizajn samog tog telefona pomislili ste da je neki flagship telefon, a ne neki telefon koji košta 25-26 hiljada dinara. U onoj tada osnovnoj varijanti 628, a ovaj telefon koji držim u ruci je 8256, koji isto toliko koštao. Ima i Honor Magic 5 Lite 8256, ali mislim da je tada bilo nekako 29 hiljada dinara. Sad je to malo jeftinije i bili su ovi novogodišnji praznici kada mi sada snijamo, tako da su oba telefona sad tu negde u rangu od skoro tačno 200 evra. I da nastavimo našu priču dalje. Reći ćemo neku brzu recenziju ovog telefona. Naravno, radi se o telefonu Xiaomi Redmi Note 12. Nećemo nešto pretjerano dužiti, pošto ste verovatno već... Telefon je relativno, da kažemo, odavno izašao, tako da imali ste sigurno prilike da vidite i na drugim kanalima recenzije ovog telefona. Ono što prvo upada u oči kada pogledate ovaj telefon jeste raspored kamera koji je kod ovog modela dosta drugačiji u odnosu na prethodni. Mi smo testirali Xiaomi Redmi Note 10. On je dopadljiviji bio od onog nego 11, bravo, da. Tačno, naše skromno mišljenje, mislimo da je 11 baš izgledao kao neki, da kažemo, dosta stariji telefoni koji su se baš to pojavivali u prethodnim godinama, tačno. Imamo raspored normalno, standardan, da vas ne zavano sa tim, tu je klackalica, pojačavanje, smanjivanje i tu je senzor otiska prsta. Što se tiče glavna kamera 50 megapiksela uz podršku ultra wide kamere i makro kamere i tu je i selfie kamera od 13 megapiksela. Ovaj telefon pogoni chipset, odnosno procesor Snapdragon 685, ima 8 GB radne memorije i 120 ili 200, ovaj model da ima 256 GB skladišne memorije uz podršku 4 GB virtualne memorije koja služi kao podrška dodatna ovom telefonu.
Mislim, generalno nastavku vide da vide kako se on ponaša u nekim igricama i kako izgledaju fotografije. Mislim da fokus ovog videa će biti koja su to dva telefona po našem mišljenju u ovom trenutku najbolja u ovoj cenovnom rangu. To je upravo ovaj telefon o kome pričamo i Honor Magic 5 Lite koji smo imali prilike uživo da vidimo kad sam ja kupovao ovaj telefon. Htio bih da kažem samo neke stvari za taj telefon. Ako gledamo čisto performanse i ukupno sa dizajnom, taj telefon je bolji od ovog malo. Nema tu neke drastične razlike, osim kažu da taj telefon Honor Magic 5 Lite ima jednu od najboljih baterija u tom cenovnom rangu i dobio je bezbroj nagrada na tom polju i ima punjač 40 W, ima 5G konektivnost i mislim da to je jedina velika razlika tog telefona, osim dizajna, da i 64 megapiksela je glavna kamera. I to su razlike među dva telefona. Ovaj, na primjer, telefon ima malo novi operativni sistem, ovdje je 13, dok je Honor ima 12 operativni sistem. Ovdje imamo Gorilla 3 glas zaštitu, dok to kod Honora nemamo. Nemamo stereo zvuk od Honora, tako da jedan i drugi telefon su stvarno dobri i oba telefona najveći adut jeste upravo ekran. Da kažem zašto se ja odlučio upravo za Xiaomi, jeste Honor ima zakrivljen ekran i meni se desilo u prethodnih godinama često da mi moj telefon doživi neke padove i da bude oštećen ekran, kao što je taj stari telefon kojem sam malo prije pričao, bio oštećen njegov ekran, imala neka zaštita, tako da kažem da prosto obavljam takve neke poslove, da mi se desi da telefon mi ispadne, prosto moram da ga nosim na različite terene i onda jednostavno nisam želeo da rizikom da taj telefon prosto doživi takav pad i dosretem ekran i danas zamena ekrana nije baš jeftina. Taj telefon ima zakrivljen ekran, koji su svi telefoni koji imaju zakrivljene ekrane, uglavnom su mnogo podloženi lomovima nego telefoni kao što je ovaj, naravno. Da, ovdje imate, na primjer, to smo zaboravili možda da kažemo, malo vidljivije ivice. Da, ivice su dosta vidljivije. Ne znam da li smo rekli da je ovo AMOLED ekran, da je kod prethodnog IPS ili... Ja mislim da je bio isto AMOLED, da li da je bilo 90 Hz? Moguće, da, ovdje je 120 Hz osveženje, što je svakako za svaku pohvalu. Snimali smo igre, vidjet ćete kasnije u prilozima kako se telefon ponaša. Jednostavno, mislim, sasvim korektno. Ne znam šta bi ti rekao. Pa ovaj telefon je čisto, kažem, kao što sam malo preko 200 evra, Honor je malo više, ali stvarno mislim da koji god od ova dva telefona da berete, nećete se kajati, evo kao korisnik, skoro 2 meseca koristim Xiaomi telefon i mogu vam reći što se tiče toga, imali smo priliku da koristimo i 13 MIUI sistem i 12, ovo je 14. Postoje naznake boljitka, neke su kozmetičke prirode, neke nisu, ali mogu reći da, što se mene tiče, pre bi odabrao Xiaomi software nego što je Honorov, kod Honor telefona, tako da u suštini ta, da kažem, fama o Xiaomi telefonima, naravno da postoji neka... Da, ima neki bug, moramo jednostavno da kažemo. Da, to jeste istina, ali daleko to od prethodnih godina kada se dešavalo i moramo da pohvalimo da Xiaomi ipak dosta tu poradio. Jeste. Daleko to od nivoa Motorola i Samsung, mislim Samsung ima najbolji operativni sistem, tu nema dileme, tu šta da se uopšte raspravlja. I ovo kad pogledam, tu moja, da kažem, sestra ima Samsung telefon, kada pogleda njen sistem i ove razlike postoji, ali kažem, Xiaomi je lider u nekim drugim stvarima. Prosto ovaj ekran, moja sestra ima isto ekran, AMOLED, mogu vam reći da čak nikakve razlike, nema, telefon je skuplji 110-120 evra, prosto u ovom cenovnom rangu mislim da ovakav ekran prosto morate priznati Xiaomi kako je sve to uspeo u sjajnu bateriju od 5000 mAh, 33 vatni punjač koji je brzi punjač, ima brzo punjenje u stvari, tako da prosto uz Gorilla Glass zaštitu, pristojan da kažemo, procesor, pristojne kamere, prosto uklopiti sve u 200 evra, sasvim pristojan dizajn, prosto sjajno. Ali što se tiče i Honora, sve čestitke i Honoru, stvarno napravio se jedan sjajan telefon i meni se jako dopao vizualno Honor Magic 5 Lite i na ivici sam bio da ga uznem, eto, rekao sam iz nekih možda emotivnih razloga, nisam nikad u Note seriji imao svoju... Starija verzija Androida, recimo, to je bio jedan od presudnih faktora. Jeste, htio sam da uzem Android 13, nisam htio da uzem telefon koji ima Android 12 operativni sistem, ovaj telefon je 5-6 meseci, mislim, novi od Honor Magic 5 Lite-a. Tako da kažem, i dosta toga sam slušao na telefonima, dosta prilike sam imao i da ih koristim od drugih, da kažem, ljudi. Imali smo jedan i ovde na testu, pa eto, želeo sam u svojoj privatnoj kolekciji, da kažem, telefona. Da, ali dilema ipak nije bila laka. Nije, baš malo smo možda i ovima tamo u prodavnici dosadili. Da, opsedali smo taj štand da vidimo šta, kako, većali, tako da kažem, iskreno nisam nezadovoljan što sam uzeo ovaj telefon, jedino mi žao što nije u plavoj boji, moram da budem iskren,
Ali ne znam, mislim sam rekao na početku videa da zbog hitnosti sam morao da uzem ovaj telefon, pošto već snimam više sati ovaj video, ne znam više šta smo nikada šta rekli. Tačno. Tako da, što se mene tiče, apsolutna preporuka za ovaj telefon i Honorov telefon, tako da poenta ovog videa jeste da predstavimo ova dva telefona i neke osnovne razlike i zašto sam se ja odlučio, a u narednim danima ćemo pričati detaljno o najboljim telefonima u cenovnom rangu od 150 do 400 evra. To će biti jedan veliki video ko pripremamo koji su to telefoni najbolji na početku 2024. godine. Ne znamo tačno kada će izaći, da ne obećavamo, ali ono što bih volio da kažem u ovom trenutku i da polako završavamo, da kao korisnik ovog Xiaomi telefona apsolutno sam zadovoljni. Svi oni koji su, kažem, u superlativu pričali o ovom telefonu, apsolutno vas nisu slagali i stvarno za ove novce, iskreno da budemo sa ovim telefonom, ne možete biti nezadovoljni. Tačno. Bez obzira na neke sitne mane, ne možete biti nezadovoljni. Tačno. Mislim da nismo ništa, možda ako sam nešto zaboravili, nemojte da nam zaboravite. Da, mislim smo sve rekli oko baterije, da. Ne znam da li smo rekli, eto, 1080 piksela u 30 sličica u sekundi, snimanja, sasvim zadovoljavajući. Moram da priznam, eto mi, tada Xiaomi, ne znam, meni je takav dojam, to bi rekli naši susedi Hrvati, utisak da, na primjer, Xiaomi Redmi Note 10 ima bolju kameru od ovog telefona, ima 4K snimak, ali fotografije su na ovom telefonu bolje. Možda će stavimo neke fotografije koje smo tada tim telefonom snimili čak pre 2 godine. Da uporedimo, bilo bi baš lepo. Snimak je bolji, verujem, mislim da tada 10, mislim se ne varam, ali mislim da snimak je bolji. Ako se ne varam, nisam siguran, da li on imao podršku za 4K ili nije? Jeste, imao 4K. Tačno, a ovo ja to nema. Nema. Pa negde moralo se napravi ušteda. Prosto napraviti ovaj ekran, na primjer, bolji od tog ekrana, nema dileme. Ono što bih rekao, što mislim da baš nije tačno, da ima 1200 nita osvetljenje, ne verujem da je to. Tokom oktobra, krajem oktobra, novembra, bili su par sunčanih dana kad sam već koristio ovaj telefon i mogu reći da po dnevnoj svetlosti stvarno to lepo deluje i apsolutno nećete imati problema sa da vidite sve jasno na svom ekranu. Tačno. Noćni mod je svakako bolje upotrebiti kada snimate noću, jednostavno vidi se dosta šuma. Da, makro kamera i ultrawide, mislim da to... Ultrawide, da kažem, upotrebljiva, nije nešto specijalno, makro kamera je isto tako, ali vrše svoju funkciju. Moram bi da kažem, dosta već znate, da se ne pravimo ni pametni, nismo neki veliki stručnjaci, ajde miše iz IT oblasti, pa zna, prosto ovakvi procesori realno ne može da vam donesu nešto. I jako Honor ima malo bolji procesor, ovdje je 685, kod Honora kao što telefonu cijelo vreme pričamo, 695, on ima 5G podršku, taj telefon, ne znam da sam rekao. To su procesori koji vam na ovom nivou nude sasvim pristojne fotografije, ali daleko od toga da ćete s tim fotografijama moći nešto da uradite. Da ne kažem na profesionalnom planu. Prosto to su fotografije koje su sasvim prosječne za ove telefone i kada ih već i uveličate i u nekim malo lošim osvetljenjima, kada je tam, ne kažem, napolju tama, to jest oblačno, naravno da će biti evidentni šumovi, prosto ti procesori ne mogu da odrede posao kao telefoni na nekim flagship modelima, pa ili iPhone i tako dalje. Ja vam kažem opet lični primjer iz svoje porodice, sestra koja ima malo bolji telefon, koji je malo bolji procesor, prosto ni taj, da kažem, telefon ne procesora baš fotografije najbolje. Iako da je telefon skoro 350 evra, verujte mi, nema neke drastične razlike odnosno na fotografije ovog telefona. To je moja iskrena, možda, da kažem, već Samsung A54 i neki drugi telefoni iznad toga. Da, ali svakako to utiče i na cenu. Mislim da smo sve rekli, naravno nešto ako smo zaboravili bit će ispisano. Da, pozvao bih da nas zapratite, stvarno pripremamo jedan jako dobar video, nadam se će biti dobar, o telefonima od 150 evra do 400 koji su najbolji u ovom rangu, zato ćemo onda onaj koji budemo pomenuli 200, će malo da skratimo, sve na ovim ostalim mobilnim telefonima ćemo se zadržati u 150, 250, 300 i tako dalje cenovnom rangu. Tačno. Eto, za kraj odjavljujemo se sa kadrom ovog telefona. Da, bit će sigurno slike na kraju ubačene i kako se on ponaša u gamingu. Da, tokom igranja, tačno. Evo, za kraj, znači ponovo da ponovim, kadrovi na telefon o kome smo pričali, kao i onom koji Dare je za malo kupio, ali ja to ipak se odlučio za ovaj, znači Xiaomi Redmi Note 12. Toliko u ovom videu, nadamo se da vam se svideo, naravno zapratite naš kanal kao što je Dare rekao, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Veliki pozdrav!